Dakle, Tanja, sednica je zatvorena za javnost, to znamo, ali da li je do izveštača stigla bilo kakva informacija o toku tog sastanka? Pa, Slavko, sednica predsedništva Demokratske stranke evo ulazi u drugi sat i što se tiče novinara, bukvalno se održava iz zatvorenih vrata, budući da novinari ovde na ulici ispred zgrade Demokratske stranke u Krunskoj ulici čekaju da čuju da li su i kakve odluke donele demokrate. Ovo je takozvana sednica užeg predsedništva, njoj osim predsednika stranke Borisa Tadića prisustvuju još potpredsednici Dragan Đilas, Dušan Petrović, Bojan Pajtić i Dragan Šutanovac, kao i predsednik političkog saveta Dragoljub Mićinović. Niko od njih, kada su ovde dolazili pre nešto manje od dva sata, nije želeo da komunicira sa novinarima, ni zvanično, ni nezvanično, niti bilo kakvu ono reč ili naznaku onoga o čemu će se govoriti, novinari nisu mogli da dobiju od članova predsedništva Demokratske stranke. U javnosti se dosta spekulisalo o tome da bi eto danas možda demokrate mogla da saopšte ko je bio njihov kandidat za premijera. Za sada ovde ništa ne ukazuje na to da bi takva odluka mogla da bude doneta. Ono što je jasno, to je da demokrate zapravo prave plan i strategiju šta dalje, kako dalje nastupiti u pregovorima kada je u pitanju formiranje buduće vlade Srbije. Jedini demokrat kad koji se nešto danas moglo čuti, to je Oliver Dulić, koji je danas bio ne u Beogradu, već u Boru sa američkom ambasadorkom Mary Warnick, i tamo se eto isto govorilo o tome šta će demokrate odlučiti i kakvi će biti dalje koraci, pa da čujemo šta su oni rekli. Očekujem da će u narednih nekoliko dana sve biti jasno vezano za buduću koaliciju. Naravno, očekujem da će dinamika biti mnogo intenzivnija nego kada su formirane prethodne vlade, jer svakako ova zemlja nema vremena za gubljenje. Svaki dan bez vlade bi podrazumevao verovatno velike ekonomske posljedice. Očekujem da će svi pokazati veliku odgovornost u procesima koji nas čekaju u budućnosti. Pitanje formiranja vlade trebalo bi prepustiti političkim strankama u Srbiji. Na njima je da same donesu odluku. Interes Sjedinjenih Država i Srbije u svemu tome je da se vlada formira što pre, kako bi bila funkcionalna i kako bi radila na velikim pitanjima koje treba rešavati, a to su nova radna mesta, investicije, kao i pridruživanje Evropskoj uniji i nizu drugih još nedovršenih problema.